U bioskopu Toplica sinoć je održan koncert Prokupačkog dečijeg hora koji je ovom manifestacijom želeo da obeleži godinu dana rada i postojanja. Učestvovali su maličani od 6 do 15 godina, a publici su se predstavili sa 12 dečijih pesama i programom koji su izveli na takmičenju horova u Beogradu. Neko pliva u Savi, neko živi u Rumi, neko šeta u travi, a vuk živi u šumi, u školi ga ne vide, nema ni maturu, u muzeje ne ide, prezire kulturu, vuče, vuče bubolenja, šta će reći pokolenja, vodio si život bura, pa ostao nekulturan. Vuče, vuče bubolenja, šta će reći pokolenja. Oduševljena publika nije štedela dlanove i mališana je tokom čitavog koncerta nagrađivala aplauzima. Obećanje koje su dali pre početka koncerta da će svi koji budu došli na koncert odlično da se zabave i kvalitetno provedu vreme, ovi mališani su i ispunili.